Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Klipanzin. Familija moja, nastavljamo sa Balkanskom farmom, a vi, ako već niste, ne zaborite da ostavite like na ovaj video, opalite taj subscribe i naravno uključite to zvonce kako biste znali kada izlazi sljedeći klip. Ljudi moji, idemo da probamo za ovaj klip da roknemo jedno 3000 lajkova. Ako želite još Balkanske farme na mom kanalu, možete također da kupite moj merch koji se nalazi u prvom linku dole u deskripciji ovoga videa. A ja neću da dužim puno, idemo mi da se bacimo na Klipanzin. Jeve nas ljudi na našoj prelepoj Balkanskoj farmi, nastavljamo dalje sa ne znam ja koja smo epizoda, iskreno da li deveta, ne znam. I kao što vidite po naslovu i thumbnailu, danas ćemo da napravimo kukušinjac za... krave, jel tako? Poške bre, kakve krave? Ma za krave, pusti ti to. Uglavnom, napravit ćemo novi kukušinjac, ali naravno nemamo nešto puno para. E sad, zašto pravimo kukušinjac i šta radimo koji klinac? Pa zato što ćemo zaradimo puno para od jaja. GG. Planiramo da sada posejemo prvo pšenicu, da imamo, jel te, čime da hranimo, brate, kokoške, da nam ne izginu odmah, razumeš? I onda ćemo napraviti ovdje kukušinjac, košta će nas oko 10.000 eura, morat ćemo da uzmemo kredit od 10.000, jer ipak uvijek treba ostati na nekih 5.000 eura, da kažemo čisto. A kad budemo onda tu pšenicu iskoristili, kada budemo dobili jaja, vratit ćemo lagano kredit, vratit ćemo naravno uloženo, zaradit ćemo još dodatno, ali moramo da uložimo, jel te, neke pare, neki kapital za početak, jel tako? Logično. Uglavnom, idemo odmah da se bacimo na posao, znači trebamo da posejemo ove dvije njive. Hoćeš da ti odeš da iznajmiš jednu sejačicu ili kako ćemo? Pa ne znam da će moći... Ili da odradim ja... Da, pa ne obrne, moraš tu, ali ono... Ajde, uzet ću ja ovog Belarusa pa ću ja da odradim tu setvu. Reci mi, šta misliš koliko ćemo dobiti pšenice iz te dve njive? Koliko smo mi veše dobili od one prve njive? Prvi kad smo tek došli na farmu... Dobili smo oko 5 tona? Ne, nije. Mislim da je bilo oko 3300-3400, ali čak mislim da nije bila fertilizovana na 100%. Da, bila je na 50%, čini mi se. Znači, kako bi bila možda na 100%, pa možda bi bilo možda tu oko još 4 tone. Sad ne znam koja je veličina njiva, a tu su negdje njive. Pa da, pa sigurno dobit ćemo bar možda nekih 10 tona sa te dve njive, da. Ajde, vidjet ćemo. Ja ću krenem odavde, pa ne verujem da ćemo 10 tona dobiti. Možda, ako smo dobili 3 tone i nešto, možda dobijemo... Ajde, 6 u vrh glave, ajde da kažem. Evo, ja sam krenuo sa setom pšenice, vidjet ćemo koliko ćemo na kraju dobiti te pšenice, ljudi. Ali kao što vidite, ova sejačica automatski i fertilizira, ili ti gnoji njivu. Tako da to je isto ono, da kažemo, bombona. Samo moramo ovdje polako da idemo. Morat ćemo posle sa rasipačem još jednom da bacimo fertilizer. Čini mi se, ali dobro, to o tom potom. Jesi ti gledao koliko će nam se otprilike koštati materijal da napravimo taj kokošinjac? Ja sam nešto gledao, oko 10 somića će da nas košta. Možda nešto malo manje. Tako, oko 9, 300, tako nešto. Dobro, treba će nam da kupimo i kokoške. Pa dobro, ne znam, ajde vidi koliko su kokoške. TCA, koliko dođe jedna. Čekaj da imamo gdje nama to... Ali gledaj samo one plodne, bato. To. Da možemo brzo da ih razmnožavamo, razumeš? Pa da, to. Evo ljudi, prvi red smo završili. Idemo sada sa sljedećim, to je prvi red, bro, završio sam cijeli ovaj krug, ali znate na šta mislim. Da, da, sa ovim Zetorom, čuj mene Zetorom, Belarusom, ide to, brate, znači ko podmazano, baš lepo ide. I dobro radi ova sjačica, brzo ćemo ovo da završimo i onda prelazimo na drugu njivu. E sad, također ne bi bilo loše da kupimo i, kako se zove, ovu balirku, ali treba će nam balirka bilo kaka, da on uzeo malo i od toga keša, znate da tu ima puno keša, dodatnog. Od ove dve njive bar bi jedno 3000 uzeli, a? Ako smo prošle uzeli tako nešto slično, oko dve zone bole smo prodali, oko 2000 smo uzeli, ja mislim. Pa to? Od jedne njive, pa komotno, znači pa oko 4000 bi uzeli možda od ove dve njive. Pa vidjet ćemo. Bilo bi lepo. Daleko od toga da ne bi. Evo, s ovom njivom smo završili. Idem da se prebacim sada na ovu. Koliko si rekao da su koke? 50. Evo, onako malo plodnije. Pa ove, pa to, 50. 50, a. Ovdje ljudi, kao što možete da vidite, drugačija malo priča, jer ovdje nismo morali. Ali nije ni bilo potrebe, mada sljedeći put ćemo morati da oremo. Ne bi bilo loše možda čak da uzmemo još jedan plug za IMTA, pa da oremo sljedeći put, ono, zajedno. Jel, brate, ja ako budem morao sam ovu njivu, znači ima da se saranim. To odmah da ti kažeš. Evo, idemo na ganjeze sa drugim redom. Do dušu imamo dosta i gnojiva, dosta i semena. Relativno može se
reći da nismo ništa ni potrošili. Nešto malo, ali ono ništa spec, što je super. Jesi gledao da li možda taj kokošinjac da nam stane otprilike što smo mi planirali? Planiramo ljudi da napravimo da nam bude tamo iza ove njive što smo sada kupili taj plac. Znači kod ove njive 44. Ali vidjet ćemo da li će moći tu ošte da stane taj kokošinjac. Nadam se da hoće, mislim da hoće. Samo ćemo promulati ove žbunje i travu da... Da. Reci mi koliko kokošaka bi mogli tu da metnemo, a? Ako se ne varam... Jedno za početak da uzmemo jedno 30-ak, a? Pa tako, ako se ne varam da sam vidio da su rekli bi možda negdje oko 200. Da, tako nešto. Pa dobro, vidjet ću. One nek se razmnožavaju lagano, to brzo ide, samo što ćemo morati mnogo da ih hranimo, brate, jer one uzimaju ove pšenice ko nenormalno. To će biti malo problem, ali ono, imamo samo dvije njive. Inače, dosta vas ljudi mi je reklo da sljedeću njivu ne uzimamo ovdje u blizini, nego da gledamo njive u selu koje su, da kažemo, jeftinije, a da kažemo možda čak i isplatljivije nego ove ovdje. Što je dobar savjet, naravno prednost ovih njiva što su ovdje kod nas i što su nam blizu, jel? Ne moramo da trošimo gorivo na to da idemo daleko, ne moramo da kažemo da prenosimo opremu daleko i da trošimo vrijeme na transport, što je i vrlo loša stvar, jer ono što bi trošio bez veze ako ne moraš, jel? Op, slučajno sam krenuo ovo da unfoldam, ali evo, dobri smo sad. Op. Moram samo ovdje, nisam uključio sjačicu. Uglavnom da, vidjet ćemo što se tiče tih njiva. Definitivno ćemo vidjeti i njive malo van naše farme, ali ono, opet ćemo izabrati ono što nam bude najisplatljivije, da kažemo, i za naš budžet i za sve. A što se tiče ove njive, završili smo, idemo sada da ostavimo ovu sjačicu. Imamo, da kažemo, još dosta goriva, tako da gorivo ne moramo da sipamo, imamo dosta semena i gnojiva i svega. Tako da to je top. E sad, ja sam već dogovorio sa bankom da uzmemo 10.000 eura kredit za novi biznis sa jajima. Tako da ćemo sada da se čujemo sa bankom, da vidimo kako ćemo i šta ćemo za taj kredit. I također, Đolo, šta bi trebali jeste da postavimo, brate, milion od crevu. Mislim da je Milan bio, da je postavio to, samo trebamo da postavimo cev i ovaj, kako se zove, crevu. Pa to Slavin, pa Slavinu samo sa crevom sa... nastavak tu. E sad, on je do ovdje provuko, tako da ćemo tačno ovdje da stavimo. Sad ću ja da vidim koliko bi nas to koštalo prilike. Evo, stavit ćemo, znači, ljudi, tačno negdje ovdje. To je to. Tu nam je ovo za pranje. Jel, rada? Radi. Do ovdje nam je traje treba. Pa da, pa moramo malo da približimo. Evo, doneću ti sada, dobro, ajde, ovaj kombaj nije ni toliko prljav. Aj, sad ću ja da ti donesem ovaj berač, da vidimo kako će da ga očisti. Mislim, kako ćeš ti da ga očistiš. Da. Ali opet, ljudi, ovo nam je bilo preko potrebno. Pogledajte samo ovog berača na šta liči, brate, ovo je katastrofa. Ajde, da vidimo. Ok, tebe malo. Malo i mene, a? A, tako. Pa šta prskaš gore, bre, ej, vidi ga. Ludak. A kako ti je to strelo, to ti bežično neko, a? Pa, idi bre, kakva tehnologija, ovaj Milan stavio neku tehnologiju Wi-Fi, znači prskalica, bo razeruje me sereš, opasna čapri. Pa nešto mi to ne pere, a? Nešto sporo pere, da. Ili ovo baš prljavo? O, ne znam, slabo mi nešto to pere. Opa, evo ga, ide lagano, ide. Ojoj, koliko je to prljavo bilo, čovječ. Da. Ali evo ga, cakli se sada. Dobre. Ovo je sada ko novo. Sad možemo da prodamo tamo na pijaci, kažemo novo, brati iz fabrike. Ma reko novo, nove gume, sve novo, bre, nije korišćeno ni 2 minuta. Samo izvađeno iz fabrike. To, i nalepnice sve stoje tu. Ma da, idem da vratim ovog jadnog Belarusa što ga mučimo svaki dan. Jesi i njega malo osvežio? Ma jesu i njega. Familio, završili smo znači sa setom, poprilično brzo može se reći, a idemo sada da uzmemo kredit. Uglavnom, ljudi moji, uzeli smo kredit, 10 somića, kao što vidite imamo 15.000 i nešto, i kupio sam trimer. Pre nego što smo počeli ovaj epizod, kupili smo trimer da malo sklonimo ovo šiblje, buraz, ovo šipražnje ovdje, razumeš? Znači, gledaj na što ovo liče, druže, ovo ko Černobil, bukvalno. Pogotovo s ovim ovdje iza, znači, isti Pripjat, isti. Idemo, znači, sada po moj lepi zakani trimerko, villager, ne znam nija koji je, nebitno, burazeru, lizard neki. Ja sam se malo zaglavio ovdje. Evo nas, ljudi, uspjeli smo da se vratimo žive, samo što ćemo morati da odemo ovamo,
gdje ćemo to sve da pokusimo. Znači, ovdje negdje. Idemo da krenemo sa košenjem. Opa, opa, gledaj. Da, naravno, ove malo veće nećemo moći da sklonimo. To ćemo posle morati ručno, ali nema veze. Barem ovo ovdje da sklonimo za početak. Gledajte na što ovo liči, bre. Koja je ovdje havarija, ljudi moji. Kreni ti polako, ovaj, Džolo, da skidaš ove... O, veliko žbunje. Pa ću ne, da to može motor kad odradi. Ma, moći će kako neće moći, bre. Ali da, pogledajte vi ovo. Lepo, lepo radi ovaj... Ne znam točno koja je ovo marka. Mislim, možda čak i Štilova, nemam pojma. Uzao sam neku polovnu, vrate mili. Kako kupujem, prodajem, ono, šta ja znam. Za sada radi dobro, znaš, ali... I... Vidjet ću. Znate kada su ovi trimeri, brate, lako se ono, ona seckalica, brate, uništi. Ali dobro, nećemo ići baš kod ovih velikih žbunja. Ne bi baš da ugrožavam život mog trimera, tek sam ga kupio. A bome nije bio ni jeftin, mogu vam reći, bio je 200 evra. Tako da uopšte nije bio jeftin. Doduše, ajde, ovo je ovaj na gas. Da oni su malo, ja mislim, to jest, oni su malo skuplji. Na gas, mislim, na benzin. Od onih električnih, jel te ne morate da nosite, teglite one kablove, borazeru i ta sranja. Evo vidim, Đole, ti si već malo ove žbunje ovo rešio, a? Da, da. Evo ja ću otprilike do negde ovdje ovako da... pokosim. Za sada, ljudi moji, ovo lepo ide. Sviđa mi se. Very, very nice. Naravno, možda bi bilo malo brže da idemo sa kosilicom, ali ono, šta ja znam. Fino je ovako, može se reći. A da, laganica, malo čilenzara. Very, very nice. Op, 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 op. O, vidim, ti si sklonio tamo ovo, a? Ne, boga mi, ovo ću ga morati ovim. Ali imamo ovdje neki mali panj. Morat ćemo i to da sklonimo. Jel možemo da sklonimo to? Treba da može. Oho, tako. Ti si uspeo? Da, da. Odlično, odlično. Ništa, ljudi, vraćamo se kad ovo očistimo. One eternity later. Uspeli smo, znači, jako, jako lepo da očistimo, kao što možete da vidite. Znači, cakli se sad ovdje, znači, kako izgledalo, kako sad izgleda, znači, ono, vrhčina. Tako da, idemo sada da sagradimo taj kokošinjac. Kupili smo sve delove, pa se vraćamo kada to završimo. Evo ga, ljudi, gotov kokošinjac. Znači, pogledajte kako izgleda. Ofarvali smo ga malo onako u crveno da mu damo onog šmeka, razumeš? Vidite, tu nam je ostalo ove crvene boje, ali... Skolit ćemo to kasnije. Da, dodali smo čak i klimu da imaju ljudi. I to cool klimu. Znači, znate da je cool klima kada dva puta piše cool. I ovdje imamo vrlo profesionalne prozore. Imamo tu i vrata. I ovdje, kao što možete vidjeti, možemo da uđemo... Gdje su nam kokoškice, imaju tu jedno ovo malo drvo, da imaju hlada tu, razumeš. I ovdje naravno za hranu, unutra je za vodu. I to je praktički to što se tiče ovog kokošinjca. Pišite mi, ljudi, dole u komentarima šta vi mislite o ovom kokošinjcu. Mislim da zaista izgleda brutalno. Nismo teli neki mnogo mali kokošinjac, tako da ovo je, da kažemo, negdje ono prednje veličine, možda čak i onako poveće. A idemo sada da kupimo koke. Uzet ćemo, znači, 28 kokošaka i da uzmemo 2 petla, a? Ma da. Mislim da će nam to biti, ljudi moji, dovoljno. Nećemo 28 petlova, ne da bog. To mi u životu ne treba, da me samo tamo saranjuju. 2 petla, eve ga. Veliki pozdrav, tu su nam sada sve kokice. Kako vam se, ljudi, čini ovo? Mislim da stvarno jako lepo izgleda. Kada nam bude porasla pšenica, dodat ćemo im tu i hrane. Vode smo im usuli, tako da da. Very, very nice. Meni se iskreno jako sviđa kako je ovo ispalo o tebi. Ma da, leglo je, znači, ne može bolje biti. Perfektno, perfektno. Malo smo morali da skratimo ovu njivu. Nismo nešto puno, malo. Ma, jedva da se primi. Šta da se radi, ba to. Glavnom, ljudovi moji, to bi bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste mi vi uživali. Ako jeste, znate šta vam je činiti. Like, share, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Imate veliki pozdrav!